vidije koleptic. Mrtav. Omrtav. Amabule. Idi, kad te molim. Vodok u Posavinu, pa će se snaći kako bilo. Opet će mi biti bolje. Ne možemo bez vodeni. I onako se mučimo bez brašna, sad? Ama kakvog vodeničara, bolest. A niko neće ni za živu glavu. Ti noćiš ovdje. Noći. I nije te zdrav. A ja? Od koga? Savanović, kakvi vampiri.